Koliko ti inače ovakve manifestacije inspirišu? Ovde nekako čini mi se da mašta nema granicu što se tiče kreativnosti. Apsolutno, da. Obožavam da sarađujem sa muzičarima inače jer sam se nekada i sama bavila muzikom, ali sam shvatila da je moje mesto na sceni zapravo kroz njihove kostime i nastupe. Tako da muzičare veoma dobro razumem, razumem šta im je potrebno i kako se osjećaju kada su na bini i onda su naše saradnje veoma lepe, tako da planiram da nastavim svoju karijeru i dalje u tom smeru i da sarađujem sa muzičarima što češće, pa ne samo i u okviru kostima, već i samog scenskog nastupa.